Dragi slušalci, 9 časova i 3 minuta dugo radim ovaj posao, a sad ću javno da priznam da imam tremu. Maša, vi ste krivi, dobro jutro. Ja, dobro jutro. Znate što? Zato što malo znam o vama, ja sam pokušavao, otvarao sajtove, sve ono što sam mogao da prikupim, znam, ali mislim da je to nedovoljno. Tako da sad pokušati kroz ovaj razgovor da izvučem što više informacija i na taj način ne samo ja, već naši slušalci, a posebno vaši radnici će moći da znaju ko je to direktor, odnosno direktorka ove naše velike kuće. Dobro, došli ste u 1. maj koji imao predivnu prošlost, izuzetnu prošlost, 1. maj je bila svetska firma. Ja sećam, radio sam bivši 1. maja, samo da znate, vojte računa. Sećam se jednog vremena, bio sam zadužen da vodim goste. I onda su dolazili Šveđani, Japanci, ne znam ko, svi se divili onom 1. maju i pitali su odakle ta fabrika napravljena na granici tadašnje Jugoslavije. Dragan Nikolić je bio čovjek koji je osjećao život i gledao napred i dosta toga što je uradio, kasnije se ispostavilo da je tako. U tom vremenu to je bilo to. Bilo je, jeste malo preglomazno, ali je za radnike bilo dobro. Mi smo išli na more u Mlini, Astarea, Dubrovnik i tako dalje, tako dalje. Sad je drugo vreme. Ali pretpostavljam da ste i to imali na umu kada ste dolazili. Da dolazite u jednu fabriku koja može da vas pogleda u oči u onom smislu da ima tradiciju. Ja mislim... Vi ste racionalni, to da se razume. Da, ali ima ipak nekakve stvari koje treba očuvati. Ne, jer tradicija to je i to su uradili ljudi koji, ne znam, su i podili grad, ne. Tako je, da. To, jeste vidjeli one slike u muzeju, da, kako da, je sve, sve to? Sve. To treba poštovati. Tako. Ja se s tim sasvim slažem, jer kad prolazim i vidim sve te, ima i puno proizvodnje jednih velikih slika koje prikazuju, šta ja znam, i trikotažu koja je prije radila, jer sam rekla, dajte sklonite, dajte nekve okvire, dajmo na to na zidove da se vidi da je to bila jedna firma koja je zapošljavala, šta ja znam, 7000 ljudi i koja ima i historiju i to treba stvarno čuvati. To kod nas, recimo, u Muri nisu uradili zbog toga jer je, ne znam, tako je bilo i sad baš kažem svima dajmo čuvati i taj muzej. O, umetnička dela, muzej, da, da. Vrtić i tako dalje. I sad krećemo na mislim da je sad opuštenija atmosfera, ali tako, jer suprug kontroliše sve ovo, bit će ispitivanje kod kuće, vidjet ćemo. Da, ima, sve ovo ide kao direktan prenos video na našem portalu, tako da mogu da vas gledaju u Murskoj Soboti, sin, ćerka, komšije i tako dalje, ako ste im javili, ako ne, mi ćemo to okačiti pa mogu da gledaju snimak. Ja ću krenuti od one prve vesti da je englesko-slovenačka kompanija AH Grupa, u čijem sastavu je slovenačka Mura, kupila početkom septembra 3 proizvodne hale, vrednost 2.100.000. Slovenci su preuzeli obavezu da zaposle 1.328 radnika, država obećala 6,64 miliona evra, odnosno 5.000 evra po radniku. Šta je od toga do sada realizovano? Šta se zaposlenih tiče? Ajmo redu. Da, ne bi se previše vraćala natrag u bile borba mjesece, velika, novembar, oktober, novembar, jer to je bilo stvarno naporno. Neću ni da kritikujem nešto, ali kad neko... Otvoreno ćemo govorimo o svemu. Da, ali gledajte, to je stvar politike, to je stvar države i tako je bilo odlučeno da će biti to zapošljavanje po dobrovoljnosti. Da svaki zaposleni ima pravo na odluku da li će se u novoj firmi zaposliti na osnovu ugovora, ponuđenog ugovora o delu, tako je, u radu, kako kažete, da, o radu, na neodređeno vreme ili ne. Tako da smo mi u početku imali vrlo malo zaposlenih za potrebe koje bi već onda u novembru, decembru i januaru smo preuzeli od kupaca. Znate šta, u jednom trenutku, mi smo pratili, Veljko Krstić dolazi ovde, u jednom trenutku je bila neka konfuzija među radnicima. Ne znam, izašla je jedna ponuda, peta ponuda, kasnije ispravljena. Piroćanci su oprezni ljudi, ti ljudi žive, vole 1. maj, pripadaju 1. maju. I onda je bilo teško odlučiti, ostati ili otići. Ako ostanem,
šta dobijam ako odem, također šta dobijam. I vi ste tada reagovali veoma dobro i to se dopalo Piroćancima. Bili ste i vi i Mojca, bili ste jako oprezni, tu se uključio i predsjednik opštine, znam za pozive, jer je jako bilo značajno da živi 1. maj. Da, mogu reći da je i predsjednik opštine tu kod svih tih stvari puno pomagao već od početka. Šta se tiče te ponude, samo da to jednom završimo. Uh-huh. Ponuda. Bilo je komentara tu, priznaćete, poklonjen 1. maj. Ponude su bile za zaposlenje napravljene na isti način sistemizacije kako je bilo urađeno. Sistematizacije kako recimo imamo i u Sloveniji i kako je bilo i u Pirotu. Jer svi znamo da i 1. maj nije primao isplate po zakonu, a nije bilo razumljeno, taj prvi ugovor nije bio razumljen, jer svugde imaš ti jedne koeficijente koje napraviš kod izračuna, onda kad smo mi to videli da to nije razumljeno, videna je bila samo koeficijent, a oni dole... Koji ipak nije razumeo? Oni koji su radnici, pisali ili radnici? Radnici nisu razumeli, onda se oko toga napravila ta konfuzija, pa smo rekli, ok, zaustavimo to, pa idemo na novi način unutra i onda smo stvarno kroz noć odštampali i uradili, mislim da preko 600 ugovora. Tako da smo onda drugi dan već promenili te ugovore. Samo, znate kako je to, ako država ponudi za svaku godinu radnog staža nekomu 300 eura net i znamo svi da 1. maj u prosjeku imao 23-25 godine staža, ako si to izračunamo, je to puno novca. I ta odluka nije jednostavna za ljude, kad mora razmišljati da li će se zaposliti kod poslodavca ili da uzme pare i da ide u socijalni program. Mi smo od početka računali da negde oko 150 ljudi sigurno iz proizvodnje se neće zaposliti, jer smo i gledali godine staža, i da godine ide oni u penziju i to je bilo tamo negde do 5 godine, do penzije je bilo oko 150 ljudi. Tako da već od početka smo znali da mi nećemo imati 900 proizvodnih radnika, ali nismo pa očekivali takav minus kod zapošljavanja. Za vas je to bio teret, razmišljao sam o tome, teret sa jedne strane kako da obezbedite da bi mogli da proizvoditi, a sa druge strane država vas gleda, imate obavezu tu i tu. Razumijem, tako da ste bili u jednoj poziciji ono, između dve vatre, kako da rešite problem. I to je premošćeno. Da, mi smo imali sreću da smo mogli kako uzeti po ugovorima kao upućene iz ADI-a zaposlene i njih napravili smo ugovor sa Agencijom za privatizaciju i tako da smo i SIEPA je podržala sve te akcije i normalno i rukovodstvo ADI-a. Tako da smo 3 mjeseca radili kao jedna ekipa, zaposleni na AHA i zaposleni na AD, da smo prebrodili to krizu do kraja, recimo januara, ne? Da. E sad me interesuje, vi u ovom trenutku imate koliko radnika? Ja, sada nas je 826. Od tih ukupno. 826 ću malo figuru da upotrebim. Koliko su vaši, da tako kažem, a koliko su ovi koji su došli, pa će otići kad budu primili ove naknade? Ne, sad smo... Kakva je situacija? Sad jesu svi nema, vaši? Sad nekoliko njih, možda ukupno 5-6 ljudi još radi kao ispomoć kod Hamure. I to najviše te službe koje su potrebne da nauče mlađe koji su sad se zaposlili. Tako da mogu reći da je sve što smo zaposlili su sad Hamura, to je dobra informacija. Naknadno ste zapošljavali nove radnike osim ovih starih, novih, da tako kažem, imamo ukupno 370 sada već. Već? Da. Sjećam se, prvo neka tranša bila 50, ste uzeli pa... Postepeno. Tako je, tako, da. Postepeno uzimamo jer smo limitirani i na opremi i na kvadraturi, tako da ne možemo više nego 100 obučavati u jedan put. A ukupno od 26.11. do sada mislim da je ukupno 370
370 novih. I tu je isto strepnja, razmišljam, stavljam se u vašu situaciju. Ovi koji su došli, to su provjereni radnici. Sad ima dosta novih, pa ih treba obučavati. Tako. Jel imate nekakve posebne odvojene? E, da. To mi recite. Zahtjevi tržišta su jasni potpuno. Tu ne može da šeta onaj štep, da ne znam šta, tako da. Jeste tome prišli veoma ozbiljno? Da. Mi smo počeli sa prvom obukom 26.11. Prvih 50 ljudi smo uzeli. I onda smo postepeno obučavali. Obuka izgleda tako da imamo tamo u toj grupici za obuku dva mentora koji uče od početka kao vajenice na papir. Mjesec dana su na obuke, onda ih imamo još jednu liniju kad pređu iz obuke nakon mjesec dana u linije gdje odmah počnu da šiju i rade na materijalu. I ta obuka traje da se on usposobi na produktivnost i kvalitet, to je od godinu do 18 mjeseca. Da. Sad ću vas odmah pitati, da. Mada to bi trebalo kasnije, produktivnost i kvalitete ste zadovoljni. Koliko, ja sećam, ranije bilo je pritužbi vaših prethodnika da radnici ne mogu da istaraju normu, odnosno ne mogu da odrade onoliko koliko je potrebno shodno ugovoru. Jer ovi uspevaju sada da trče tu trku. Ovi stariji možda, ovi mlađi. I u postojećim surovi grupicama su zahtjevi, jesu. Normalno, svugdje. Ne samo u konfekciji, svugdje su već surovi zahtjevi, ne. Mi imamo za njih, pratimo njihovu produktivnost od početka. Mi od njih ne tražimo da oni rade sad 100% produktivnost. Nove. Ti novi imaju svoju lestvicu, svoju skalu, kako napreduju po mjesecima. Za njih je, šta ja znam, ovisno šta rade. Jer neki poslovi se uče godinu dana ili 18 mjeseca. Ne. Neki mogu prije da dostignu te normative. Dobro. Mi njih ne teramo sada, u početku normalno da ne, ni druge ne teramo. Dobro, normativi Miša, su normativi. Sad ću figurativno reći, ali kamion treba se napune. Jeste. Treba da ide ugovoreni roba po ugovoru. Ugovoreni poslovi su izračunane na... Na osnovu mogućnosti. Tako, da. Ta prva sezona sada, ta godina, je prvo da mi napravimo dobru organizaciju i da napravimo rezultate sa tim ljudima koje imamo i da dostignemo te u ugovorima sa kupcima to što oni to sad ćemo u detalje. Imaju. Ajmo da ovu prvu vest koju sam pročitao komentarišemo do kraja. Vi ste rekli 800 i nešto. A vaša obaveza je... 1328. Evo ga, da. U aprilu će nas biti već 1000 i nešto, tako da ide, ja mogu ide, direktno ide. Pitam. Možete. Gde ćete ih naći? Vi ste sad bili na ovom sajmu zapošljavanja. Da, 200 se ih je prijavilo tamo. Bravo. A na agenciji za zapošljavanje ukupno 500. Pa dobro, onda neće biti problem. Ne vidim problem, ne. Kod zapošljavanja ne. Ne brinete o tome. Ne. Znate, u jednom trenutku ne. Smo se svi mi, ajde tako da kažem, dobronamjerni Piroćanci koji navijamo, ja ću vam samo kazati još nešto. Prvi maj je naša emocija. Tigar je bio nešto drugo. Tigar bio je snaga, novac i tako dalje. Evo sad ću vam reći, prvi maj je bio emocija. Prvi maj imao i kulturu, i sport, i cveće, ali i dobre radnike i bio poznat, razumete? Tako da, na nešto drugačiji način smo gledali kako će ovi Draganovi Šnajderi, kako smo ih zvali. Razumete? Tako da, ova cifra koju ste mi rekli, mene kao Piroćance ohrabruje. A kako je sve? Te su mlađi ljudi? Da. To su mlađi ljudi. U početku normalno da napraviš nekakve definiciju profila koje trebaš. Ne radimo ništa na pamet. Mi radimo tačno po profilima. Imamo tamo jednu stvarno dobru sugovornicu, Ano, koja je odgovorna baš za nas. Tako da ona i Ljubo, naš rukovodilac pravno kadrovske službe, izvrsno rade. I mogu reći da i te direktor agencije za zapošljavanje nam pruža i tu veliku podršku, tako da... Ova magična cifra od 1328 da. Radnika, kad ćete je napuniti? 36. 36? 2013. godine. Kako ste mi čvrsto to rekli sa nekom sigurnošću, to je dobro.
to je dobro. Mogu reći da cijela ekipa trdo rade. Cijela ekipa, ne sad, da kažemo Slovenci, mi smo ekipa, ne. Tako da ja neću nikoga ispostavljati, cijela ekipa tvrdo radi na svim stvarima i u svim sektorima i ja mislim da kroz taj rad ne vidim da ne bi uspjeli, evo tako. Dobro, sad Vlada na ovo vaše mora da odgovori, a to je 6,64 miliona eura. Je li stiglo nešto od toga? Znam da Vlada Srbije teško plaća. Imam iskustva po nekim projektima drugim ovdje u Pirotu. Jesu nešto prebacili do sada? Subvencije su vezane na, dejansko su subvencije vezane na neke uslove. Tri uslove smo mi ispunili i na te tri uslove su bile vezane tri tranše subvencije. Četvrta tranša subvencije se dobije na kraju kod pune zapušljenosti. Mm-hmm. Jesu Mojca i gospodin Gazda zadovoljni kad zovu? Kad idete na raport, su zadovoljni pirotskom pričom? Oni su zadovoljni sa... sa poslom kojeg svi skupo tu obavljamo, zadovoljni su i napretkom i razvojem situacije. Svi skupa normalno da smo razmišljamo najviše o tome, jer svi znamo da troškovi raste, kako raste i broj zaposlenih koji ne mogu dostignuti još rezultate. Te detalje ćemo ući kad krenemo o proizvodnje. Dobro. Imam samo još ovo da vas pitam. Mahamura u Pirotu planira ulaganje ukupne vrednosti 11 miliona evra, koje obuhvata kupovinu dela dobro, to ste uradili i tako dalje. Gde ste, u kojoj ste fazi sa tim? Sad smo došli, mislim da ukupno negde do 4, nešto miliona. Sa opremom, sa svim sanacijama. Tako da se ozbiljno ulaže i normalno nećemo mi da stavimo na priču na pola godine, ne? Da. Ima ono, treba se srediti taj istorijski krov. To smo već sredili. Jeste sredili? Jesmo. Dobro bi bilo malo sad da se to pogleda. Mi smo fotografije svega što smo uradili, smo poslali u Sloveniju da malo vide, jer oni dolaze na mjesec dana ili tako. Dolazim. I sad se je stvarno dosta uradilo toga, tako recimo hala 1 se je kompletno renovirala. Što se tiče svih inštalacija u hali za potrebe nove organizacije i mašine. Je li to financirano, je li to AH Mura, 1. maj financirala ili je stiglo nešto i sa strane? Oba se dvoje. To kaže oba vaši? Dvoje. Da. Mm-hmm. Oba dvoje. Nešto je sa strane vlasnika, nešto je leasing, normalno. Mm-hmm, nije ni AH grupa Rockefeller kao ni svi ostali. Ne? Ma niko ne daje cash, uvijek se traže neki načine. Recite mi što se tiče ovih mašina, opreme. Gde ste tu, u kojoj ste fazi? Mašine su tu za potrebe prve hale. Su došle pre dve nedelje. Jeste to nove mašine? Da, sasvim nove iz Nemačke. Znate što, jer uvijek ima priča, sad će ovi da doteraju neke stare mašine. To su nove mašine, direktno uvezene iz Nemačke, tako da i atestirane su bile, to znači certificirane, pardon. Dobro. Tako da i može da se i certifikati vidu. Mi smo napravili prioritete na tri paketa, jer normalno da su ulaganje u mašine velika i ne možeš ti da investiraš u početku sve. Tako da prvi 2 miliona negdje je investirano u opremu. Imali smo i sa Nemačke smo imali mehaničare što su mašine dali u pogon, a i naši su bili u Nemačkoj nedjelju dana. Preveć toga, tako da je ta montaža i to testiranje vrlo brzo išlo. Dobro, Miša, kažete. Jel gledate košarku? Uh-huh. Ova emisija se zove Pressing. Uh-huh. A kad se igra pressing, onda je to žestoko i uvek treba svirati timeout. Mi ćemo sad svirati jedan timeout, imamo jednu obavezu, pola sata je prošlo, ne znam da li vam je bilo brzo ili ne, ne znam da li ste očekivali ovako da se razgovara. Imamo i ono, gledajte od čega se živi, neke male, baš su bukvalno mali oglasi, tako da se vraćamo ovdje za jedno 5-6 minuta. Idemo da vidimo šta Veljko radi u redaciji. Onda jedan timeout. Timeout, da. Okay. 20 minuta, dragi slušalci, od 10 časova, dugo najavljivana i očekivana gošća Miša Flegar, direktorka AH Mura 1. maj je ovdje u našem studiju, razgovaramo već 30 i nešto minuta, ovo je bio prvi deo gdje sam želeo
da malo govorimo o tim statusnim stvarima, o organizacionim stvarima. Kad smo ulazili, sad rekao sam, sad ćemo o parama i u poslu. Dakle, vi ste, taj deo je nekako bio, pretpostavljam, fleksibilan. Vidim da je sada Veljko Krstić kod vas, tako da se pegle možda i onaj deo ranije šta smo imali, šta smo nasledili. Mura ima svoje partnere. Da. Engleski partner također ima neku svoju poziciju u Evropi. Ovaj 1. maj, dok je bio Veljko Krstić, imao je neke svoje partnere. Kako ste sve to pomirili i kakav je plan za 2013. godinu? Ajde, ili ajde ovo do sada, kako ste uspevali da realizujete sve? Imajući u vidu ovo o čemu smo pričali, da nemate 1382, da nije puni kapacitet, da čekate da vam dođu nove, tako da ste igrali neku utakmicu koju ste morali taktiku da prilagođavate vremenu i prostoru. Jesam u pravu? Ja, kupca, što se tiče poslova. A kupce ne smete izgubiti. Tako. Mi oni ćemo zadržati sve kupce i zadržali smo ih i inostrane kupce i domaće kupce. Normalno da su i ti kupci koji su bili već u 1. maju, ta pola godine je bio iza njih stres. Pa to. Sa pomoći i rukovodilstva 1. maja, koji se u većom delu zaposlio kod AHA sa tim i vezama i gospodinom Krstićom i sa komercijalnim delom smo uspeli pomiriti te turbulence, kako da kažem. Jer, to je trougao bio. Da, nije bilo jednostavno te pola godine, stvarno ne, a novi kupci imaju vrlo veliko interesovanje da rade u 1. maju. Tako da mi imamo ugovor sklopljen sa Hugo Bossom na 5 godina. Da. Zbog toga se taj projekat... Šta im radite? Uvijek odela, recite što odela. Muška odela. Da. Jer i po tome kao tradicija i Mure i 1. maja je to nekakva i zajednička. Mure je radila isto Hugo Bossa. Pa radio sada. Nisu se poslovi u Sloveniji... Radio, znam, da. U Sloveniji se poslovi zbog 1. maja nisu smanjili. Ostali su na istom nivoju, a deo poslova od kupca koji i dobro prodaje se sad iz možda, šta ja znam, kojih drugih firmi prešao u 1. maj. Samo još ovo možda mala digresija da vas pitam. Imate AHA da. U Engleskoj, imate Muru u Sloveniji, imate AHA Mura 1. maj u Pirotu. Jeste rasporedili, ovi će raditi tešku konfekciju, lupam, ovi će raditi ovo, ovi će raditi pantalone ili kako, kako pravite plan? Uh-huh. Na nivou cele firme ili pravite mikroplanove? Sve. I mikro i makro. Uh-huh. Tako da, objasnite mi to. Mi smo napravili najprej plan za postojeće kupce, da normalno da ih ne izgubimo. Da ih čuvate, i tako da ih čuvamo. Bili su svi kupci već i u Pirotu na razgovoru. Gospodin Veljko ide druge nedelje na poslovne posjete po domaćem tržištu, uh-huh. jer i tu su kupci koji su radili i bi voljeli da nastavimo. Drugi kupci, taj strateški deo kupaca, nabor i te stvari, imamo komercijalu u Murskoj Soboti koju predvodi jedna gospođa Liljana. Ona se više onda bavi tom strategijom. Kupaca centralno, kako ih planirati tu i kako planirati onda u Sloveniji. Za Bossa je bila ta priča već pre. To znači da taj projekat je bio i baziran na ugovoru na 5 godine. I oni kako sa povećavanjem produktivnosti, toliko ćemo i više raditi. Cilj je za 2 godine 1000 udela na dan za njih. Za Hugo Bossa. Znači nemate brigu kad je Hugo Boss u pitanju. Ne, 5 godina je ugovor i pojavio se još jedan dobar kupac za žensku konfekciju koju ćemo testirati te godine. To je Betty Barclay, vrlo znana firma. I dolaze puno novih kupaca. Ja sam zaokružio ovo 1. maj. Koje učešće 1. maja u sveukupnom zahtevu Hugo Bossa? Učešće? Sada bih rekla, sada u početku je to negde 20%,
kasnije ćemo vidjeti tako, ako bi bilo u punom zapušljenju. Uh-huh. To je onda negdje 35-40%. Da. Dakle, ajmo ona stereotipna pitanja. Da. U ovom trenutku upošljenost je, pretpostavljam s obzirom da imate tvrde, čvrste ugovore, upošljenost ovih 800 je maksimalna, tako? Ne. Nije. Ne, maksimalna je 1320. Ne, maksimalna za njihove. Znači svih 800 rade. Da. Na rade tom, svih 800. Ovo da. Nisam još stigao do 1300. Da. Govorimo o trenutnoj svi situaciji. Rade. Na da. Obuki imamo 160 njih trenutačno. Svi da. Ostali rade. Radi se u dve smene, normalno. Hala 1 je za sada još u jednoj smene. Da. Hala 2 je sada isto u jednoj smene, osim tih ljudi koji se obučavaju, oni su u dve smene. Da. Mi koji pratimo i koji otprilike znamo što se događa u tekstilu, lom poslovi su nužno zlo. Malo ostaje, a muka velika. Jeste uspjeli sa Hugo Bossom da napravite cenu koja vam odgovara? Dobru cenu smo napravili. To je jako bitno. Neću da vas pitam koliko ne, ostaje. Ne, to ne, ali dobra cena je, tako da i oni su bili zbog dostižanja u nekom periodu, uh-huh. su sad od početku dali još mislim da 30% veću cenu kao će biti ciljna cena, jer nam hoće pomagati da prebrodimo te prve. Sjećam se te 18, da. 19, 20, 22, 23, dok ste stigli. U toku sam, ja sam i sa Nicovićem tu da. Borbu vodio kako oko toga. Kako mislite, do kada su, do ciljne cene? Da. Pa dobro, gledajte, to je poslovna tajna. Poslovna tajna, ne morate mi kažete, ali sada je rekli ste da ste zadovoljni cenom koju imate. Da. Je to cena na nivou ili Primaj radi po jednoj ceni, Pirot, ajde tako kažem, Pirot po jednoj ceni, Mura po drugoj ceni. Da. To da, uh-huh. to sigurno. A šta je tu razlika? Razlika je u troškovima, generalno troškovima na nivoju države. Ne? Da. I ako kažem da je ta cena koja je planirana, je iznad prosječne cene koju ima 1. maj. Ova naša cena. Da. Hoćete kažete da učešće troškova ostalih u cenu su mnogo veći kod nas nego recimo u Sloveniji? Učešće troškova je u Sloveniji više nego je. Više nego ovdje. Znači da... I prosječna minimalna zarada recimo je u Sloveniji 760 € minimalno. Nisam mislio na zaradu, zaradu ću poslije vas pitam, nego na sve ostale ove druge dažbine. U Srbiji ima mnogo toga što kao, ne znam, sve ovo što plaćate. Cena, troškovi su struje, ipak... ovdje niži. Da. Znači sa te strane 1. maj je rentabilniji. Jedino kad bi podigao cenu da napravi, onda bi... Znate, kad, sad ja mislim... Razumete, govorimo o ekonomskim nekim. 1. maj je sad na... više ili manje na nivoju lona. Da. Samo izrade, ne? Da. Za neke kupce se prave i usluge, druge usluge, uh-huh. koje smo sada u pregovorima na koji način će to plaćati, jer to je ono iznad, kako kažemo, naših uh-huh. lon da. Proizvodnje. Da. Naši planovi nisu da mi radimo lon. Samo lon. To bi bilo dobro. Ali moramo znati da je to jedan proces. Mi ne možemo sve odjednom. Za pravog kupca koji će kupiti odela, ne poslati sve, to je velika stvar. Ja sećam, prima je dobro gurao ranije jer imao 120 prodavnica gdje domaće tržište, to je posebno pitanje, domaće tržište, imali smo veliku državu i onda je to drugačije išlo. Interesuje me koliko je potrebno da tokom mjeseca napravite komada da bi rekli istarat ćemo ovaj mjesec, daćemo zarade, platit ćemo struju, energente, dažbine i tako dalje. To je ta neka rentabilnost. Evo sad prag rentabilnosti, smo izračunavali, ali mogu vam reći da sad u tom momentu ako bi me pitali, tačno ne znam. Dobro, tačno ali sad ne znam. Jesi zadovoljni?
Mislite rezultatima? Aha. Ja, rezultati naši koje imaju ne pokrivaju troškove. Zbog toga jer je prevelik je delež ljudi na obuki. Tako da imamo nekakav obratni kapital kojeg dodajemo svaki mjesec za sve, znači, što treba pokrivati. Znači, još uvijek dofinansirate? Ja mislim da će tamo negde, koliko smo gledali, bi negde tamo oko juna već mogli taj prag rentabilnosti dostići. Ja sam te vam želeo da napišem ovo 36. što ste vi rekli. Naravno, sa brojem radnika od 1300 troškovi zarade i tako dalje. I to se menjava, znate, to se menjava zbog toga jer planovi su jedno, ti revidiraš plan na 3 mjeseca, tako, je, tako da, da teško da... Osim Hugo Boss, gledajte još neko? Da, Drajkorn, koji je tu već godinama. Da. On je tu ozbiljan kupac. I tu smo sad, bili su prošle nedelje tu, tako da se tu prave već sad definiranje novih cen, ugovora. Onda imamo jednog iz Irske, taj Douglas kupac, koji radi i druge usluge, ne samo šivanje. Ima nekoliko onda manjih kupaca kao Gentiluomo, Adria Fashion, ima domaće kupce, tako da, ja. Hoćete li se specijalizirati samo za ovu konfekciju, dakle, da budu odela, da budu pantalone, šta ćete još? Žensku konfekciju. Ženska, da? Žensku konfekciju ćemo šta raditi. Šta ženske? Blazere, pantalone, nešto kaputića, ali ja kažem, radi ono što znaš. I što se isplati. Tako je. Hoćete li tipizirati, malo suziti tu paletu proizvoda, pa se možda na neki način specijalizovati, jer zna se, odela 1. maja su bila proverena. Pečat, da. Sigurno je prioriteta odelo. Da. Sada, ili sako pantalone, ženska konfekcija u programu blazer pantalone. Da li ćemo nastaviti sa širenjem programa, to ćemo vidjeti. Mislim da sigurno ne u toj godine. Da. Sad ću morati da budem samokritičan. U Sloveniji su ipak odnosi, odnos prema radu, disciplina i tako dalje, drugačiji. Pokušavate da slovenački metod u onoj blažoj formi da uspostavite, tačnije koliko ste, koliko, neću kažem strogi, ali koliko ste kao direktorka principijelni u zahtevima, u traženju da ima discipline, jer kad dođe kraj meseca, gazde gledaju Mišu Flegr. Jeste zadovoljni? Ja sećam ranije, izlazi s tamo onim vetrovanim, kako zove ono, tu se puši i tako dalje, sad ima nekakvog vremena, bolovanja su nekada bila problem, ženska radna snaga i tako dalje. To sve prateće stvari koje postoje, koje u nekom trenutku mogu da utiču da taj eventualni minus bude, pa onda gazda kaže, aman, dok ćemo da im prebacimo pare da rade. Već pre... Budite tu otvoreni. Hoću biti. Već pre je bila u 1. maju, je normalno, kao u svakoj takvoj proizvodnju jedinici je uvijek definirano kad je pauza. Da li se to poštuje ili ne, to je onda drugo. Da li vaš telefon zove? Ne. Ja imam vane. Meni je stigla poruka. Dobro. Dobro. Da, moguće da je pitanje neko, recite. Ja kažem, to je stvar vodenja, rukovodenja nekakve organizacije. Mi smo definirali radno vreme, definirali smo pauze i doručak. Mi tražimo da se to poštuje. Mi ne tražimo da nekoga sad maltretiramo, ali zna se kad su te pauze i kad su ti doručke. Ima i nekih drugih stvari, kao znam sad možda banalno kazano, ne? Da, ali telefonije, mobiteli. Mi ste im to zabranili jeste, da koriste? Jeste, ali ne u svim primjerima, jer i tu je došlo do onog, ne sad, ne smijemo to, ne smijemo ono, ne. Mi i dozvoljavamo da ima neko kod sebe, šta znam, mobilni telefon, ako ima nekog bolesnog ili se nešto dešava. Da, ali mora da brigadir zna da neće svaki sa telefonom raditi. Ima nekakvih stvari koje pratimo. Ja mogu reći da tu što se tiče reda, discipline i čistoće i ponašanja i međusobnih odnosa, tu sam ja stvarno striktna.
zbog toga jer ti možeš sa ljudima normalno raditi ako imaš da izgradiš nekakav odnos. Recite mi, pomenuli ste, ja znam za onaj restoran, to sad funkcioniše sve, zna se koja brigada kad ide, da, to sve funkcioniše, da. Hrana. Da, mi bi voljeli još nekakve stvari malo da, normalno da poboljšamo i radimo na tim planovima da poboljšamo iskreno i recimo što je meni u jednoj tvornici se svidjelo, kad sam izašla, sam vidjela tamo recimo klupe i stolove, da su mogli ljudi i vani sesti i pojesti taj doručak malo na vazduhu. Te u dobro radnika bi voljeli stvarno da te stvari poboljšamo, a i sa suprotne strane onda i očekujemo da se taj red i disciplina poštuje. Brigadiri, jeste zadovoljni njima? Uvijek postoji neki raskorak, to sećam i ranije, između radnika i brigadira, jer ste tu zadovoljni? Treba samo raditi s ljudima. Nema nikakvih problema, ne kod brigadira, ne kod tehnologa, ne kod održavača. S ljudima treba jednostavno raditi i razgovarati. Da. Zadovoljni timom koji imate, vi ste preuzeli neke direktore da. Iz 1. maja, jeste dovodili nešto novo. Da budem iskren, neka se ne naljute vaše kolege, ali pre maj kroz vreme se nije mogla da pohvali, Bog zna kako, nekim većim brojem kadrova, pre svega mislim na ove u upravnoj zgradi. On ima tamo koji rade, ne mogu da govorim, ali ovde moja saznanja su bila takva. Možete li tu pojačavati nešto? Za sada smo mi zaposlili taj određen broj ljudi kako je i po planovima koje smo skupa radile. Nismo ništa mi sami radili, nego smo gledali svaki sektor za sebe i zaposlili određen broj ljudi i rukovodilca. Ja mogu reći da nemam primedbe na njihov rad, mogu reći da sam i iznenađena. Na neki način... Pozitivno? Pozitivno nad nekim rukovodilcama u odnosu na njihovo stručno znanje i potporu svima nama, jer sad smo svi jedna firma. Sigurno je plan mlade malo pojačati ekipe, nije sad da bi mi rekli da neko nije vredan, ali treba malo mlade energije, malo... Bravo. Evo što me još interesuje, vi ste od nule krenuli, tako da pretpostavljam da viška radne snage nema tu, pre svega mislim na režiju. Jer imate režiju onoliko koliko potrebno? Da. Ili... Da, nemamo viška. Mi smo izašli postepeno gradimo kao piramidu. To, da. U početku... na broj zaposlenih potrebnih više ta formula postoji? Da. Recimo koji odnos? Poslova koje imamo je negde ciljni management tamo ukupno kažem i proizvodna režija i sve ostalo što je tu je negde 18%. Je to forma koja je na nivou cele kuće? To je iskustvo kojega nosimo iz prethodne firme i tako smo i u Muri gradili i tako tu postavljamo. Neki uži kolegiju Miša Flegar, a onda da, dolazi... Da, Veljko Krstić je kao direktor za komercijalo. Dobro. Sa celom ekipom koja je u komercijali, onda imamo za financije direktora on Slaviša koji je već bio prije i Ljubo za kadrove i pravo kao i direktor, onda imam Stančeva Zorana koji je direktor informatike, onda za proizvodnju je Aco Pejčić. Dobro, to su provereni kadrovi informatike. Da. A i Slovenija nas sada ima trenutačno... Jeste uvezli malo iz Evrope radna snaga? Gledajte, mi smo doveli podršku. Mi smo doveli najviše. Prevremeno ili? Mi smo svi potpisali ugovore za 2 godine. Imamo jednoga koji se više bavi nacrtima, to znači proizvodnja, oprema i tako dalje. Milan je, on je isto će biti 2 godine tu. Moj muž normalno da će ostati sa mnom 2 godine, on je odgovoran za investicije kao direktor investicija. Bravo. Jer tu smo i najviše trebali da idemo napred. Imamo onda za proizvodnju 4. Da malo uče, da, to je a bilo ih je preko 18 naših zaposlenih iz
1. maja je bilo u Sloveniji na obuke, na usposabljanju. E sad ono najteže pitanje, zarade. Da. Zarade su, tako da kažem, minimalna zarada je samo 2 radne mjesta su to. Sve ostalo je prema koeficijentima na gore. Uh-huh. Jedan radnik za mašinu, radnica, koja ispunjava svoju obavezu, koja radi normu. Ako ide van norme, ako probije normu, ako radi više, jer to se normira i može da zaradi više. Da. To moguće zato što bolje radi ili zato što je frka, pa rad subotu, ne, gledajte, ne. Objasnite mi to. Ne. Kako može radnik 1. maja da zaradi više, može, ako je dobar radnik? Produktivnost se plaća sve što je iznad 100. Ima tu jedna granica koja je sasvim u redu zbog toga jer ako radnik može da radi više nego što ja znam 130% produktivnosti. Jel mu dozvoljavate vi? Više ne. Zbog, sad ću objasniti da neće biti tu nerazumevanja. Da po i meni, oni znaju, da. Po meni. Onda ili nije dobra norma. Bravo. Ili je kvalitet loš. Tako je. A drugo, znači do 130 ljudi, je tolerancija. Da. Prevedeno, ako hoćete recite, prevedeno u novac, to je? Matematično. Da. Prevedeno. To je čista matematika. I koliko je to? To je 30% onda iznad, ne? Osnovna. Sad gledajte, ali Hoćete kažete koja je osnovna zarada? Da razbijemo minimalna, minimalna zarada je 27.000, ne znam tačno sad koliko. Da, dobro. Plus ovih 30% ako onda može. Onda je to to. Znači radnica 1. maja može da odnese kući preko 30 i nešto hiljada. Onda je još i prevoz i ishrana, jer nekoliko njih, mislim, šta znam, 1/3 se ne hrani u firmi. Iako nisam ja sa tim se ne slažem, zbog toga jer sve evropske konvencije kažu da ljudi treba da se hrane. Tako je za vreme rada. A oni neće da se hrane. Nekoliko njih oni si donesu nešto, ne? Da, ali to može poremeti tehnologiju, proces proizvodnje. Ne, ne, jer je pauza kad ako je pauza. Ako je pauza, onda je, ne, da. Ali nisam ja pristaš toga, jer znamo da je hrana bogatija. Razumijem vas, sigurno. Čak i nije slučajno, vi, tačno se zna, kalorije, energije i tako dalje, nije ništa slučajno. Kakva je situacija sa, kakav je odnos sa ovim 1. majem? U Pirotu postoje tigar i tigar. Mhm. Uh-huh. Razumeti, tu su relacije. Surađenja je u redu. Dobro. Okej. Okay. Šta u samoj tehnologiji rada, šta imate sa njima? U tehnologiji imamo nekakve zajedničke stvari. Sad recimo, novi direktor Zoran Živković, mi se znamo sa njim već. Zoran je bio predsjednik sindikata. Da, i on je dao isto dobru podršku, neću reći da kupcu, da bi on bio nekako, da bi voljao da dođe, aha, ali on je dao podršku da firma kao 1. maj opstane sa određenim brojem zaposlenih, tako da sad je on to preuzeo kao rukovođenje AD-a i surađujemo na nekim stvarima i odnos i suradnja je u redu. Jer to kao kad Tigar Tires da Tigru AD gume da prodaje, jer vi njima dajete ove prodavnice prvomajske, nisu vaše, njihove su. E, či, to je vaša, ima tu vaše robe, vidim, ima i dobavljača. Koji je princip tu? Murine robe tu nema. Mi smo nešto radili sad za 1. maj, jer su još oni uvijek su kao firma deluju. Dobro. I to onda po normalnim cenama dogovaramo, kompenziramo na osnovu, znate, oni vi punite njihove, izvinite, vi punite njihove prodavnice po Srbiji? To je njihov posao. To nije naš posao. To oni su oni koji prave taj komercijalni deo. Oni daju nama kako se kaže, da, kao domaći kupac. Da, okay. Kao znači, domaći vi radite kupac. Dati im rok za plaćanje, da vam plate? On ne plaćamo, jer mi oni rade nešto za nas. Kompenzacija. Ima još nekih skupnih stvari. Dobro. Ajmo sada pogledamo u ovu godinu koja je krenula. Još 7-8 minuta ćemo razgovaramo, nećemo više. Dakle, ulazimo u ovaj finiš. Okay. 2013. rekli ste 36. ćete napuniti broj i tako dalje. Kada to bude tako,
pretpostavljam da će i proizvodni rezultati biti bolji. Kako je vaša procena, šta dalje? Osim Hugo Bossa, treba da se doteraju te mašine, da se rede, da se redite sve što treba. Na koju ćete se stranu širiti i kakvi su neki ambiciozni planovi u smislu daljeg razvoja? Sad, prvo bi mi voljeli da to godino se cela situacija smiri, da se ta produktivnost sa kvalitetom, to prvo da se smiri. Jer to je prvi posao naš, svih nas, i to nije mali posao. To je vrlo teški posao. Samo još nešto da vas pitam. Su radnici 1. maja počeli da menjaju svest u smislu načina razmišljanja, pristupa, ženska radna snaga, da su stroži uslovi? Ajde sad ponovo kažem da je ipak ovo jedna firma koja je sa zapada. Jesu počeli da se ponašaju u tim odnosima mnogo savjesnije? Pitao sam vas malo prije, ste rekli da tu tražite. Ali, da li napreduje taj njihov odnos? Ne bi voljela da ja sad žalim nekoga, ne, jer bilo bi baš bezobrazno ako ja kažem da je još pre nije bilo nekog reda. Red je bio takav, u mogućnostima kakvim su bili je bio i takav red. To da se sad menjalo malo ta, ne bi rekla baš mentaliteta, pristup k odnosu do stvari. Uh-huh. Ne? Jer mi kažemo, to nije, šta znam, moje ili naše od Slovencov, to je naše. Ako mi hoćemo da radimo više godina i to kao cilj, onda i treba da se svi tako ponašamo, i mi i svi ostali u proizvodnji. Mi ne tražimo nešto drugo, nešto što je normalno. Samo da se radi. Da se normalno održavaju stvari, jer kad ti ulažeš u zgrade i mašine milijone eura, onda i treba da se to sačuva. To pitam. Da li to su da razumeli jesu, oni jesu. Da je došao ozbiljan da partner i da više nema odlaska bez razloga na bolovanje, imam svog lekara pa mi napiše jer imam slavu, rodilo mi se dete. Znamo mi kako su naši odnosi ovde. Pa dobro, slavu tako treba puštivati. Ne, slavu, ali priprema slave. Po 10 dana ne, se spremaju slave. To ne. Jer ova zarada što ste rekli, tu negde 30 i nešto hiljada dinara, to više nije za podcenjivanje, za zanemarivanje. I to mora se poštuje. Zato sam vas to pitao. Dobro, na koju stranu ćete? Hugo Boss držite? Da. Ima li tu još nekih ideja? Ima. Znate, puno ima ideja. Ima i puno mogućnosti. Srbija je toliko velika zemlja da ima puno mogućnosti. Koju ćemo strategiju napraviti? Sad, to radimo uvijek skupa vlasnici i komercijala i mine i poslovodstvo firme i normalno i tu kolegijom. Sigurno ćemo iti na više ka kupcima koji su na višem nivoju. To ne znači da te kupce nećemo zadržati, ali sigurno će biti strategija da se i radi druge usluge za koje dodaju onaj dobit, ili kako se tomu kaže. Da li će jednog dana, da li će doći brzo taj dan kada će odela izlaziti sa znakom Aha Mura 1. maja, a ne više Hugo Boss, odnosno kada ćemo smanjivati procenat lona na račun onoga gde su u stvari pare? Ponavljam, kad je 1. maj radio za domaći tržište, imao 120, onda je bilo pare i za radnički, i za cveće, i za to, i za folklor, i za ne znam šta sve. Sigurno da se ta stara vremena nikada više neće vratiti. Znate, naravno, ali ja mislim, ako mene pitate, pa sad malo egoistično gledano, ne, jer sam već toliko tu, da bi Marko kao recimo Mura, ili će, ne znam ako ćemo imati 1. maj, to još ne znam, jer to ipak moramo vlasnike pitati, ali da to ćemo za... Neka bude Aha, nije bitno. Jer je trg veliki i ako gledaš, to sad fali na tom tržištu i to bi sigurno bila jedna prioriteta za drugu godinu. Dakle, smanjivati lon, tako, otvarati one prave kupce. I nikako više, što se mene tiče, više ljudi zapošljavati nego je 1300. Da. Tako je maksimum. Što se tiče ruskog tržišta, jeste pokušavali se probijati tu? Bili su već kupci tu iz jedne firme. Uslovi.
iz jedne firme, ali za sada smo to priču ostavili za tamo august. Uh-huh. Jer mi ne možemo sad više da uzimamo. Mi sad možemo pregovarati za drugi period. Za domaće tržište? Za domaće tržište se rade nekakvi planovi za domaći trg, ali što se tiče i tendera i tih uniformi i sve to bi i voljeli da pokrijemo sve u Srbiji. Da. Bravo, ima tu pokušavate. Tu ima veliko odnose sa prijašnjim ljudima ili firmama. Mislim da je najavljen kod njega, su najavljeni kod njega iz ministarstva za izradu nekakve uniforme. Da, mi ćemo to sve to pokriti, da. Nećemo ništa od toga pustiti da nam prođe kroz Miša, prste. Miša, vraćamo se na onaj početak. Da. Vi ste Slovenka, uh-huh. Tako mlada pa Slovenka. Hvala. Imate pasoš. Slovenač. Još slovenački, ja. A ovaj, srpski. Ovaj crveni. Znate kako je, pitala sam koji su uslovi, ne? Naš pravnik je rekao da treba da se oženim. Sam rekla, to ne mogu, onda na neki drugi način trebamo rješenje potražiti. Ja sam malo preko šali, u Pirot postoji jedna česma koja se zove Guševice, svratite se, napijete vode tamo, možda će vam pomoći. Hvala. Neću dalje pričati o tome. Interesuje me, sad se vraćam na ozbiljno, 1. maj, Aha Mura, 1. maj je i slovenački, i engleski, i srpski, ali je najpre pirotski. Okay. Se slažem. Da. Interesuje me, pomenuli ste značaj, ulogu i predsjednik opštine, da. Veljko Krstić, njegova pozicija ovdje i tako dalje. Koliko doživljavate Pirot kao svoj, odnosno u toj nekoj saradnji gdje ste? Se viđate sa ljudima iz lokalne samouprave, su vas pitali, alo, kako vam je, jer vam treba neka pomoć, možda gore probaj do nekog ministarstva? Sad tako bi voljela sve da nabrojim sve koji su pomagali, ne, od... Uh-huh. Tigar koji su nam radili sve te stvari i krovove, do svih onih koji su nam pomagali kod projektnih nacrta, uh-huh. i u svih u lokalnoj skupnosti, u geodetskoj upravi, u šta je tamo gdje se upisuje. Uh-huh, da. Mislim, mogli i katastar i svih onih izvođača koji su radili poslove. To mogu reći da je bilo sve toliko korektno urađeno. I toliko pomagali stvarno da ja i gospodin Vasić koji je stvarno kao predsjednik općine nam pomagao kod svih bivši stvari. Bivši prvomajac. Znate, onda bi trebala da napišem sve to i da sad počnem da čitam da imena. Da ne zaboravimo. Tako, da. Tako. I stvarno bi se baš voljela da se zahvalim svima koji su pomagali od početka dalje. A ja se nadam da ćemo to suradnju nastaviti jer mi imamo još puno posla, puno sanacija odraditi, tako da ima i puno prostora za lokalne izvođače da i imaju i oni posao pa da malo se razvijaju i nešto zarade. Dobro je bilo na informacije da imate 500 radnika na raspolaganju da odaberete, da će ova cifra 1382 30.6. biti popunjena. Mi ćemo se do tada vidjeti još neki put, nadam se. Nadam. Tako da primaj Aha Mura primaj onom pravom snagom, zahvaljujući procenama poslovnoj politici nastavi. Ako bude dobro radnicima i prvo maju, bit će sve ukupno dobro Pirotu i Piroćancima, to je neko moje razmišljanje. Tako. I iz tih razloga naša želja je bila da danas budete ovdje i da govorite za ovaj radio i naš portal. Ej, hvala. Eto, toliko, pružam ruku. Ja, hvala. Hvala vam lepo, Miša, i želim mnogo uspeha.